Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Clash of Clans. Gledajte Marka Maletića. Odlučio sam da ne objavim na YouTube Clash of Clans Clan War video, nego da snimim ovako kako smo prošli za sada. Vidimo, nešto nijeko nijekto prestano, nemam pojma. Prave mi se baloni. Tako, izvinjamo se baloni što ste vidjeli malo pre. Imao sam jedan napad na mene, ali ovako. Ali neće da vam. Evo kako smo za sad. Ja sam davno... Samo moment. Dobro. Ja sam nam donao 4 zvezdice. Moju bazu su napali. Da vidimo kako je to izgledalo. Kao što vidite, tako su me napali. Izgleda moja odbrana nije bila dobra. Jo, što me boli glava. Kao što vidite, što ali provjeraju kad mogu da odu ovako okolo i da uđu. Dobro, da vidimo kakav sam ja napad izazvao njima, znači broju šesticu nisam ja napao, ali sam je napao sa jednom zvezdom je bilo, ali to je na kraju dovršio general Nikola i uspeli smo da skupimo 3 zvezde, onda ja sam napao 10-ku. Ovo je mala baza i... Neki mi ne veruju da snimam treći klip. To ću im dokazati. Tako je izgledao prvi napad koji sam ja uradio. Mislim da ovo moj drugi. Nije, ovo je Vasa napao. Ne. Drugi napad je bio onaj baza broj 6. Koji je na kraju završio general Nikola, jer sam ja uspio da osvojim samo moj. Probajte vi njima da objasnite Luki Gavrilović koji ima 8 godina i vaši koji nemam pojma koliko godina ima,
da ne mogu više napadnu, nego su napali već dva puta, tako da ne mogu da napadaju. Uopšte. Pa sad ovo. Pošto klan nije još gotova, koliko ja vidim vodimo. Mi smo 8 puta napali, oni su napali 5 puta. Oni vode 7 zvezda, mi vodimo 12. War win bonus, to je 88.000 golda i eliksira. Sada ću malo da ih zezim. Sada malo ću da ih zezim. Kad ne mogu da skontaju, onda se skontaju na težni način. Procij. Ah, tako. Nemam pojma gde je general Mile. On je rekao da mi će... Da će mi se javiti za pola sata. A kao što vidite, nema ga. Tako da, ono što su uživali ovaj kratok klip, ovako nam se završio rat. U stvari nije još nego ostalo da se napadne. Kod nas su napali broj 9, 8, 7, 6 i 5. Tako da vidimo se kasnije. Ćao!